Se kladio ikada? Jednom. Jednom? Jednom, da. U jeku Bet Kopija bude nama sponsor Reebok, tam, čini mi se, i radimo neku kampanju njihovu kao neko snowboard takmičenje na kopu. I kao dolazimo na kop, nas trojica, nismo čak došli do hotelske sobe, oni su već kao do klađe, levo desno, ja kao daj brate, jebote, ono naš, kao nismo ni pivo, nismo ni smotali, kao aj kaže Vikler, jednu listu da uradiš ti, i ja uradim listić, nešto kao 7, 8, 10 tekmi, i sve puknu. Sve, da. Tako ja, brate, na rulet kad sam otišao dva puta, ovog puta sam pukao. Kao, ja ih zovem Beethoveni, ti na ruletu. Kako, brate, odeš na rulet koji je program, druže, program? Znači, ako nije lekciju naučio od Pac-mana, dizajnirano je da te jebe. Da. Kao, ne može... Čak on tam klađe na sport, to mi ima smisla. O, ne. Zato što ono kao možda prati sport, pa možda predvidiš. Aha, imam ja prijatelja koji se kladio na kerove. Kerove? Da, da, i to... Borbe kerove? Da, ne borbe, nego bre, trke pasa. Aha. Kao i cele borbe kerove. To treba cementirati. Mislim, ljude koji to raje. A ovo je kao baja koji... I to su pritom snimljene trke već pre. Da. 12 soma evra za noć. Da, ne znam. Drago mi je što taj porok nema od svih koji imamo. Da, pukalo, da. To te baš... Pitao se ja, pošto se ja sam baš pukao s gudrama i sranjima, i pitam Baju na terapiji koji, ono, 6 meseci mu, ništa mu, brate, znaš, kao, vidiš da mu, mi svi ostali krenuli cvetamo, svima nam je bolje. I Baja, ono, kao, i to normalno, kulturno obučen, super, ono, znaš, rekao te, bre, na pauzi za pivu, kao, ko je zonfa, ono, znaš, ok, mi džanki i ovo, ono, sve, kakav je trip, ono, šta je lože, kao, to što dobitak, ono, znaš, kao te, bre, samo sekund pre rezultata. I ja malo se izredukujem posle toga, iskapiram taj gubitak kontrole impulsa od koga i mi patimo kao ovisnici ovih onih vrsta, ali tebra, to je najopasnije sranje od svega, zato što nije supstanca. Da. Nego čovek sam sebe, brate, kidnapuje. Da, može kao da iščistiš organizam od ono... A pritom, legalno. Da. I čak i da se izoluje, pošto sad ne znam da li postoji ulica u Srbiji u kojoj nema klađa ili sranje. U kojoj nema dve klađa, brate. Ja kao malo skroman. I kao, brate, čak i da se izoluje, telefon, zvekite, pa pokerice, pičke materine, i ti Beethoveni, brate, na ruletima, znači ovako, još mu viče ova gospođa, nema više, ne ulažite, on, hardcore, kao jedna od najneizlečivijih bolesti i ovisnosti, ono, bukvalno. Jedino neizlečivije od tog sranja je moć, ali ona nije klasifikovana, kao Svetska zdravstvena federacija nije uvrste kao poremećaj, odnosno bolest ovisnosti, nego oni postaju ministri i predsednici. Da, možda najgora bolest ovisnosti, zato što nam... Dobro. Kad si narkoman... Znači, nije ti ni keš bitan, ni gudra bitna, ni jebanje bitno, ništa. Samo, brate, budeš moćniji od toga, brate. Ti, idi, radi ovo, jahaha, daš ono, validiraš sebe, imaš pravo da kažeš... Teraš ljudi rade neke gluposti koje nisu i korisne, tako samo da te poslušaju, brate, ano. Koji kurac, brate. Cement je idealno rešenje za dosta. Da, pospi sve cementom idealno, brate. Ovo, počeš i od Ade Bojane, izvinjam se, Ade Bojane, geografski, lepo mesto. Da, ne znam, nisam nikad išao tamo, mislim... Nemoj, molim te da ideš nikad tamo. Pa neće, čuo sam da je ono kao... Čak i to što je bilo dobar trip u vezi toga da je... Pa ne znam ni koliko bi ti...